da je u ovoj... Drvo. Da. Da. Vrt. Nemanja. Nemanja, obožavaš vrt. Šta je sve to drvo čega se sve naslušalo za ovu cijelu sezonu i od samog Zole i od ostalih? Ja sam došla da se ispovedim ovde. Pa da, znam. Da. Pa možda je samo ova biljka više od mene čula u posljednjih nekoliko godina i ne bio je ja u koži. Ja sam svašta nešto čuo poznatima, mnogo toga znam, mnogo toga neću da kažem, Zola, što si se uplašio? Ti se uplašiš kao moja Tijana i Bojana, da li ću da im postavljam ta pitanja o ljubavi? Neću, ne boj se. Stane i udobno se smesti. Da li si očekivao da stigneš do finala i na samom početku sve čestitke? Hvala puno, Nemanja. Pa iskreno očekivao sam, ali sam onako tajno se plašio da se možda to neće ni desiti. Pa s obzirom da mi je ovo četvrta sezona za redom i s obzirom da sam ovaj put onako baš mnogo sebe dao u svemu ovom, nisam maksimalno koliko sam možda i mogao, ali koliko sam bio u mogućnost u ovoj sezon dao sam sebe i nekako sam smatrao da donekle i zaslužujem da se nađem na ovakvom mjestu u ovakvo vrijeme. Najlepši dan za ovih 10 mjeseci je koji bio? Pa najlepši dan za ovih 10 mjeseci ne bi mogao da izdvojim. Bilo je dosta lijepih dana. Najtužniji mi je bio 8. decembar 2021. godine kad sam doživio onako hladno buđenje u toku spavanja, ali prošlo je i to. Hvala Bogu. Živ, zdrav sam i čitav i idemo dalje. Jeste. Kada su juče čitale moje kolege ko je ušao u to veliko finale, da li neko ime, po tvojom mišljenju, nije zaslužilo da se nađe na tom spisku? Znaš kako, Nemanja, smatram da svako ko je u ovom trenutku ovdje da je na neki način zaslužio. Čak možda i neki ljudi koji su ranije ispali su vjerovatno i oni možda u nekom smislu zaslužili. Ali mislim da ovih odabranih 16 ljudi je svakako zaslužilo i mislim da bi bilo sumanuto na bilo koji način da kažem i da nekog podcjenjujem da nije zaslužio, jer onako svako je nekako tu na tom mjestu na neki način zato što zaslužuje. Tako da nisam neko ko će sad da omalovažava bilo čije učešće i super finale, jer smatram da to nije okej. Ponedeljak, 11. jul, 10 časova i ti odlučuješ da se baviš kojim poslom? Pa bila bi to definitivno muzika. Muzika je nešto što mene ispunjava i to je nešto u čemu se ja onako osjećam mnogo moćno, srećno, jako, na neki način nadmeno, ali vidjet ćemo šta će da bude. Izlazi moja pjesma Čim izađem, koja se zove Lažni kum, koja je već gotova, tako da vidjet ćemo reakcije posle te pjesme, tako da sve je moguće. Jesi zadovoljan svojim učešćem? Pa iskreno jesam, iako ovih mjesec posljednjih dana sam se malo više isprosipao, onako da kažem žargonski, to me malo nervira, mnogo mrzim sebe zbog tih nekih stvari, ali Bože moj, sve je to život, život ide dalje. Ne bi bilo ni zanimljivo da nije bilo nekih grešaka. Jeste, tako da, važna dinamika u životu. Da, normalno. Show business, dinamika, mislim, ti me razumiješ najbolje. Svakako velika dinamika i to što si stigao i veliki uspjeh do velikog finala. Ja mogu da ti poželim puno uspeha i neka noćas najbolji pobedi. Ako se hvala slušaš. Puno, Nemanja. I vidimo srca. Se kada izađeš, okay, može? Hvala ti mnogo, što si bio gost našeg vikenda specijala. Tijana, Bojana, stavljamo samo malu tačku u ovom tako momentu. Je, a onda se vidimo za nekoliko minuta ponovo. Novi učesnik koji je obeležio posljednjih nekoliko mjeseci, ušao je ljubavni odnos, da li se kaje, da li se ne kaje, šta je naučio, šta nije, sve to u sljedećih nekoliko minuta. A veliko finale za tačno 200...